Kreće prvi Inel, polomio vetar grane, Marinko Rokvić. Evo, pesma krenula, evo njega na sceni, mlad momak, srednje škola, 17 godina, Živinice, Marija, nastavnica, učiteljica, tu su tata i mama, deo učiteljice, tu su i roditelji. Polomio vetar grane, još lane, drage nema, sreće nema, moja blane. Ko to muti bistru vodu, ej more, kome s dragom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, ej more, kome s dragom zavadio moj izvore. Jel ima neki popust u školi zbog toga što je? Pa dobar je u školi. Pa ne, Jožu, evo ti možda neka petica, neka veza. Pa ne, evo, baš neka veza. Ne može neka veza, mora da uči, jel? Ko to muti bistru vodu, ej more, kome s dragom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, Đorđe Davida, idemo dalje. Danijel Stojičić, Požarevac. On je u školi kod Viki Miljković. A ovde su brat, Snaja i sestra. Tako je. A valjda je stigo do faksa, nije u školi više. A ili... S obzirom koliko je već ovde. Lice ljubavi, Željko Samlađić, jel? Pa da, u stvari, jel možda ima i master već? Pa, da je... Možda ima jaj, a da ja i ne znam. Nežno i opasno lice ljubavi sreo sam prvi put kad meni prišla si. I ne pitam kuda ideš ni odakle dolaziš, samo da moja budeš ti. Bravo. Lepo i surovo lice ljubavi, salo me kupiti za malo nežnosti. Niko mi rekao nije da nema srećne tuge kao ni tvoje venosti. I kad si uzela sve, i kad si otišla s njim, iako želeo sam, nisam mogao da te ne volim. I kad si ranila me, pod noge bacila sve, bila si bolja od svih, još uvek imam tvoj lik, lice ljubavi. Evo ga, jedan glas od Cec. Lice ljubavi. Emociju ima mali, o. Da, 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 da. La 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 la. Vi baš očekujete dosta. Ovdje idete da dođete posle. Ajde, idite malo pa dođete. Ustala je majka rano. Evo Bosanac. A vidi njih dvoje, svako udara za sebe ovo. Ko kontra svadba, a? Ovo je u klin, ovo je u ploču, Marija ovako, pa... Dobro, Milančina Dosavljević, druga pesma. Ustala je majka rano, pa po kući nešto sprema. Pita što si budan, sine, kad još zore nigde nema. Pita što si budan, sine, kad još zore nigde nema. Zbog neverstva njenog, majko, nemam sna, a noć me bije. Otiš
izišla je iz života, ali iz bolne duše nije. Otišla je iz života, ali iz bolne duše nije. Dva, dva. Dva kjeci, dve dvojke. Nikad u školi ne valjaju jedinici dvojke. Samo u grandu valjaju. Zbog glasa. To da. Zbog neverstva njenog, majko, nemam sna, a noć me bije. Otišla je iz života, ali iz bolne duše nije. Otišla je iz života, nije. Evo, nasmija se Marija, mali Slabojić, to se dobro. Ajde, idite i vi pa dođite poslije. Danijel Stojičić, ponovo, Beograd noću, jel? To je Miligram. Evo, on klima glavicom, dajući ritam glavom na svoju pesmu. Viki je dogovorila to s Danijelom, ovo je Beograd noću. Mhm. Da, sad ulazi u drugu atmosferu, skroz. Ima i to naučare za sunce i sve. O, fora! Milijev tren. To je Milijev. Da. Rećemo Miligram. Ja iz kluba, ti u klub, ovo je drugi put, kao znamo, a ne znamo se. Izašle ste dva, zve, tri, ali ostaće samo ti. Treći put kad sretnemo se, Beograd noću volim jer to sam ja, moj deljenka. Ja po zemi padam, po mesecu hodam, gore dole sve me tebi vuče. Sa mnom neće znati dalje danas, danas, oh, ili je danas juče. Ma nije ljubav to, nije sve i da hoću, to nismo ti i ja, to je Beograd noću. Opa, Beograd noću, evo. Skine očere. 4-2 trenutno. Bosanac isto voli da ovo igra na ovo. Da. Samo je sad više veze. Da. Ili iskuvavanje. Da. Ja po zemi padam, po mesecu hodam, gore gole sve me tebi vuče. Sa mnom neće znati dalje danas, danas, o, ili je danas juče. Ma nije ljubav to, nije sve i da hoću, to nismo ti i ja, to je Beograd noću. Koliko je sve ovo bilo dobro, žiri kaže Dana je to bila šestica. Dobro, bravo. 6-6, kažu da je bilo dovoljno za ovaj krug takmičenja i da ćete, momci, i dalje pevati da bi oni doneli konačnu odluku. Inel Nukić, Danijel Stojičić i idemo nakon kratke pauze ponovo. Inel i Danijel kažu da su spremni. Evo kratko samo, šta ćeš pevati? Golubica, Šaban Šaović. U redu. Kralj izgubljene stvari, Sašo Matić. U redu, slušamo, izvolite. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Hvala. Je sve što prođe, sve što jednom prođe, kao pokazani uvijek.
uvek vraća se. Al kad se vrati, jednom kad se vrati, dođe da prođe i opet sećaš se. Svakog si jutra bolje nego sutra, a svaka noć je uvek presudna. Jer hiljadu ti stepenika treba do vrha, ali jedan jedini do dna. I bolje da se ne vidimo više, ne živimo u istom vremenu. Ja imam prošlost, imaš budućnost, snovi su između. I bolje da se ne vidimo više, jer shvatili bi tad u isti čas. Da sve je ovo moglo da prođe bez nas. Lepo, dobro. Da. Dobro. Glasamo... 3-4 sad. Inel prednost, dakle Inel i Marija, šesti krug emisije Zvezde Granda. Siguran, upisali smo to i idemo dalje. Bravo. Daniel, dva glasa, da evo ispoštujemo i ovu informaciju i Violeta Daniel preko baraža. Dobro, možemo sada komentare? Hoćemo na komentare, samo... Ajde da čujem, ajde Milija prvo da čujem, to mi je interesantno, ova druga pesma drugog kandidata bila je od Miligrama, ali hoću čujem Milija. Zasluženo su dobili po 6 glasova, jedan i drugi. Zasluženo po 6 glasova? Da. To, dobro. Šta bi, Sale? Htio sam nešto da navedem za Inela. Gledaj, Inele, ja bi tebe uzao za primer. I to, gledaj, ovdje se često pojavljaju komentari, ima 17 godina, ima 18 godina, mlad je ovakav, onakav. Gledaj, ti si pokazao da sa 17 godina, znači taj glas može da bude stabilan, može da bude siguran, da ima snage, da ima dinamike u pevanju i čak i tvoj nastup na stejđu i taj tvoj ples je meni fantastičan, pogotovo ovo što kad ideš na visoke tonove se penješ na prste. Hoću da kažem da može se sa 17 godina Inel je... Bravo, vidim koliko znači, ti je teško da primiš ove komplimente, izvini, ali on je na ivici. Milija, ali on još uvijek mutira, to ovo, znaš. Ovo govorim uopšteno radi toga što može se sa 17 godina, tako kad nam se pojavi kandidat sa 17, 18, 19 godina, znači, neko je spremniji, neko je talentovaniji, neko nije. Ti si primjer stvarno nekog talentovanog i uspješnog i velikog potencijala. Da. Što se tiče kandidata broj 2, mislim, to je uglavnom zašto sam dao glas. Super je bilo, ja mislim da si ovu pesmu od Željka Samardžića, da je to jako bilo, da za baraž nije bilo. Znaš, očekivao sam da ćeš ti sad... To je Saša Matić, bre. To je Saša Matić. Saša Matić, da, Bože. Očekivao sam da ćeš ti da ideš sa velikim napadom, sa dugačkim tonovima i ose, kao što su pesme iz ranijih krugova što su bile, ali nije, ovdje si se upetljao u tu metriku, tako da je on nekako ispao dominantnije. A samo jedna stvar, Inele, dok je on pevao, ti si cijelo vreme pevao pesmu ovo od Saše Matića, to znači ti vladaš ono većim repertoarom, je li tako? Dobro, Ana, izvoli. Pa pusti ga da odgovori, bret. Klimno je. Glavom. Klimno je glavom. Pa ko da ja nisam vidio šta je on radio. Inele, ajde, Ana, ja se iskreno nadam da gledaoci ovdje primećuju da mi negujemo takve mlade talente koji se pojave i uvek smo dobronamerni sa iskrenim savjetima, samo u cilju da biste bili bolji. Ti si večeras zaista bio dobar. Primećuje se tu malo još mutiranja, omakne se, ali to ne može da se iskontroliše bar još godinu dana, ali mi to ne zameramo. Mi to ne uzimamo u obzir i znamo da će to biti super. Što se Daniela tiče, ja imam zamerku na ovu drugu pesmu. Jesam ti dala glas u onih 6-6,
Nisam htjela da se izvajam iz čopora, jer sam vidjela da su svi dali po dvojku. Nešto ti je umoran glas, Danijele. Nešto je tamna boja. Ne znam šta se, o čemu se tu radi. Uglavnom, povedi malo računa i u izboru pesama. Ova druga nije bila najbolja. I eto, to je sve što imam da ti kažem. U redu je, hvala. Dobro, ajde čujem Cecu. Cecu, izvoli. Pa, Inel ima 17 godina, činjenica. Lepo to Ana reče da mi to podržavamo, ali mi kako koga? Reče Bosanac jednu istinu, kaže, ponekad znamo da budemo i blagonakloni, a od tuda i broj glasova. Znači, imaš dušu problem sa tim ispevavanjem, to je prenaglašeno, to ćeš da ispraviš, što se mene tiče. Energičan si, trudiš se, borio si se kao lav, otud i nagrada tebi za glas. Ali ovdje sam dala prednost Danielu zato što je pobedilo iskustvo. Sviđa mi se jako tvoja boja glasa. Nešto nisam bila oduševljena izborom druge pesme za takmičenje. To je katastrofa ta druga. Mnogo ti je bila jaka matrica. Ali meni se jako sviđa tvoj nastup, tvoja boja glasa i uopšte kako peveš. Ali što ta pesma od Miligram ima stvarno, mislim, fenomenalnih pesama. Ali pa ja sam se saborio baš sa matricom, danima sam je sređivo i rešavao i menio refren. Znam, imamo matricu od Milija, koje hoćeš? Da, ali imali smo malo vremena, tako da je bilo... Dobro. Daj što daš. Đole. Ja... Za drugu tvoju pesmu, kandidat broj 2, mislim da postoji samo jedan problem, pošto ideš u baraž. Više ujedi. Ti si se vodio originalom i otprilike tu nekakvu liniju, tu nekakvu boju, umerenost pevačku si želeo da provučeš. Na ovom stejđu ćeš morati mnogo više da daš daha, mnogo više da daš snage. Scenski si mi bio bolji. Prvu pesmu koju si otpevao, ja mislim da je ona prvi put pevana otkad ja sedim ovde, meni je to bilo čarobno. Pa to se pevalo u Zvezdama Granda. Dobro, ali godinama se to pevalo. Mene si oduševio u toj pesmi što se tiče kandidata broj 1. Da, mutacija nije završila svoje, ti si majstor u tom fahu koji radiš, definitivno, i svaku sreću ti želim. Znači, samo malo jače glasa daj kandidat broj 2 u baražu na toj drugoj pesmi, sve će biti nivelacija kako treba. Dobro, Snežana. Kandidat broj 1 odličan. Mali neke greščice koje su se dogodile, odličan. Odličan izbor pesama, lepo si sve to odradio. Pa i ta pesma koja je bila u baražu nije bila loša. Kandidat broj 1, lepa boja glasa, ali pošto ideš u baraž, ovo što je rekao Đorđe, ja bi samo dodala, povedi računa i o intonaciji u toj drugoj pesmi si, pogotovo kad je došlo do te neke modulacije, ali baš bio falš. Eto. Dobro, Boske? Pa evo, ja ću nastojati da budem kratak. Što se tiče Danijela Stojčića, meni je tvoja boja glasa dobra, naročito kad si dole, a kad si gore malo ga tanjiš, demfuješ, ali dobro, može i tako. Može i tako. Što kaže Ceca, pevaš iz grla. Ja se ne bih sa njom složio, pa odakle ćeš nego iz grla. Nećeš pjevati iz... Znači, dobar si bio, ne bi ponavljao šta ti je u drugoj pjesmi falilo. Nađi dobru pjesmu, dobro ćeš i pjevati. Što se tiče drugog kandidata, vidi dušo moja, ti si pjevao sigurno... Drugog? Ili prvog, izvinjavam se. Što se tiče prvog kandidata, sve čestitke. Sigurno, nadahnuto, dinamički, fantastično otpjevano. Izgovor ekavice u prvoj pjesmi, odličan. U drugoj, naročito druga pjesma. Ja bi ovdje sve čestitke uputio i tvom mentoru, koji je za baraž odabrao ovako kratko, ali slatko. Između ostalog, ritam ti je bio odličan, akcentovanje. Ti si se borio tako mlađan i prosto si kupio i publiku. Ja sam inače i na strani publike i glasam tako.
Viki, izvoli. E, vidiš da nije upalilo. Nije upalilo. On je rekao, kad bude hvalio Marino kandidata, Popović nema šanse da pritisne ovo, a kaže, ja ću pola sata da pričam. Nije ti upalilo. Dovoljno, dovoljno. Dinamiku i ritmiku. Molim vas, svecite ovo, sve što sam govorio. Dugo izdržao, dugo izdržao. Molim vas, svecite ovo. Da li si čuo šta je rekao sad? Saša vas, trenutno drema, čovjek je ručkao kaže, sad, supicu. Kaže, isjetite sve ovo što sam do sad govorio. Mogu ja? Može. Kratko ću. Momci, bili ste odlični. Danijele, ideš u baraž, stegni dobro, znači zapni drugu pesmu onako kako ti to umeš i možeš. Bili smo kratki s vremenom. Možda smo mogli malo bolji izbor pesama da napravimo, ali ukoliko prođeš, a verujem da hoćeš, pozabavit ćemo se, imamo više vremena da radimo. Ajde, Maro. Inele, iznenadio si i mene. I hvala ti na tome. Jeste da taj pubertet i da ta vokal radi svoje, ali to nećemo ni da spominjemo, zato što mi znamo kako to zvuči kad izleti to neko malo pile, to ide na tu stranu i to je potpuno nevažno i apsolutno nebitno spram svega što si otpevao. Pevo si... Tačno. Skoro pa perfektno, tačno. Bravo, Mali. Hvala. I upravo 6-6 govori u prilog tome da ste vi sjajni kandidati i da je nama mnogo drago što ste u ovom show programu. Inela, slušamo u narednom krugu dok će Daniel morati malo još da se pozabavi u baražu. Hvala. Thank you.